Jer sam baš iz tog razloga htjela da napušim Baneta, šta ti imaš da tražiš ulogu slobi ali kada je slova piše sa. Ali sam ti što ti Baneta, tu je i sloba umišljena sloba taj koji ne, ja sam htjela da ti kažem da ja ne bi dozvolila iz tog razloga da se slobi niko nemaš. Ja sam prva prišla tamo kad sam čitala stavlje i rekla sam, ljudi, nemojte da neke mnogo ružne scene zbog Jovane, neću da Jovana dolazi do ludila. Želim da dolazi zbog Sanje, to sam rekao, znaju Sanje i Miki. Miki je rekao, neće, ona, profesionalac neće ništa da bude, to je gumno vamo tamo, on je to rekao. Gledaj, samo ti kažem. Ja sam... I rekla sam, malo prije sam stavila kod Sanje, rekla sam Sanji, šta je, ko je uloga, rekla sam joj, da ti još nisam rekla, stala da ti kažem, da ti priđem, ti su tom truku prošla, rekao to za Barete, bono, ja sam tu poluda, da sam tako odreagovala. Samo ti kažem nešto.